Dobrodošli na moj kanal. Ako vam se dopadne video, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Hvala najlepše. Evo kako da napravite zdravo i ukusno prirodno sirće od ananasa. Ananas je jedino voće koje se ne tretira herbicidima. Ananas je izuzetno zdravo voće koje je bogato bromelainom. Ovaj sastojak je dobro poznat po svom antiflamatornom dejstvu i efektima koji podstiču varenje proteina. A kada se ovo voće fermentiše i dobije ananasovo sirće, dodaje i mnoštvo probiotičkih supermoći. Možete piti jednu kašičicu ananasovog sirćeta u vodi dnevno za probavne i antiflamatorne koristi, a možete ga koristiti i umesto drugih vrsta sirćeta u prelivima, salatama i drugim receptima. Ananas sadrži dosta vitamina A, C, kalcijuma, kalijuma i fosfora. Kakođe, ananas ne sadrži mnogo masti i holesterola. Poznato je da redovna konzumacija ovog tropskog voća jača imunni sistem, štiti zdravlje kostiju, smanjuje hronične upale, popravlja varenje, a odličan je saveznik i u mršavljenju. Za ovaj recept bit će vam potrebno jedna tegla od 2 kg, jedna gaza ili pamučna krpa, jedna gumica. Jedan ceo ananas, 1 litar flaširane ili izvorske vode, jedna veća šolja smeđeg šećera i pet karanfilića. Uklonite vrh ananasa i dobro ga četkicom za voće operite sodom bikarbonom. Mora se ananas dobro oprati da se ukloni sva prljavština. Kada ga dobro operete četkicom za voće i sodom bikarbonom i isperete, potopite ananas u rastvor minerala zeolita i vode. Ostavite jedan sad da ostoji da bi sva prljavština iz kore izašla. Zatim ponovo dobro isperite ananas po česmom. Ananas narežite na krugove, a zatim krugove iseckajte na sitne kockice. U jednu činiju pomešajte liter vode i punu šolju smeđeg šećera i dobro mešajte dok se šećer ne rastopi. U veću teglu od 2 kg stavite isečeni ananas pa preko njega prelite šećer i vodu. Na kraju dodajte pet karanfilića, pokrijte teglu krpom i pričvrstite gumicom. Teglu čuvajte na tamnom i hladnom mestu, daleko od direktne sunčeve svetlosti, 3 do 4 nedelje. Mešajte ananas svakih nekoliko dana da biste ga provetrili i sprečili pojavu buđi na površini. Probajte sirće nakon tri nedelje, ako je kiselog ukusa poput sirćeta, procedite komadiće i flaširajte ga. Ako nije dovoljno kiselo, ostavite ga da stoji još nedelju dana. Sirće možete čuvati u staklenoj posudi ili flaši u ostavi nekoliko meseci. Ako vam je video bio zanimljiv i koristan, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite. Hvala na pažnji.